Pravim nešto najveće na svetu. To je ta ekipa, to su skupe tri. I ćao ljudi, dobrodošli na novi klip, ja sam Jeca. Kao što već znate, kako ste vi meni ljudi moji, danas je samo moj partner in Minecraft. Dačo! Danas nastavljamo naše Minecraft avanture. Znači, svaki, pošto sam vas pitala šta da gradimo, pošto imamo, jel da, veliko dvorište, i veliki potencijal za izgradnju svašta nešto, svačeg nešto, ne znam, to gramatički ispravno nije sigurno. Ali, jedna od najtraženije stvari je pravi kuću na drvetu, pečku, pravi kuću na drvetu, omga jeca, pravi kuću na drvetu. Dobro. Pogodite šta radim danas. Pravimo kućicu na drvetu. Je, kako neočekivano. Znam. I ja sam se šokirala. Ali da li će to biti kao do sada svaka kućica na drvetu koju sam pravila? Naravno da ne. Da li će ova biti bolja? Logično. Ja sam probacila mač. Apsolutno. Či da, vidi ovog. Šta je zabao, brat? Baj. Ma ovaj. Golem. E, ja sam mislila da to bude ovako tu, u ovom tu delu, tako da ću ja da krenem, 1, 2, 3, 4, danas, to, ništa ljudi stavljamo ovaj, da sam se da kažem na engleskom, na srpskom nisu se da isti. Da. Jo, Jelena, ne toliko. Znam da nije distog drveta, nemojte me sada. Ne, sad čekaj. Pam, pam, pam. Čekaj. Ko li je očekivao ovo? Znači, V, A, U, Vov. Vov, Vov, Vov. Znači, naravno da mi fali. Ne, dva, dobra, ne već. Uuu, vi kako nam je prazno dvorište daču. Svarno? A, o, wow. Very nice. Kontala sam da napravim ovako tu kao nastavak na kuću i onda da lišćem kao okolo. Ali ne znam kuću se da izgleda dobro i će slijep reći kontrasto, ja mislim. Ne znam šta da uradim. Jao, čekajte, možemo probati, pa ću vidjeti kako će da izgleda. Ja sam napravim kao od ovoga da se kao stopi sa drvetom, ali ne znam ni to kako će da izgleda. Znam da se konta šta hoću da uradim. Mislim da ovo neću dobro izgledati. Aaaa! Naravno sam pala. Čekaj da vidim kako bi izgleda uopšte. Ali to ne može biti da... Jo, šta sad da uradim? Zalazak sunca, otkad nismo gledali iskreno. Ja tu nešto pripremam. Nećete verovati u stvari šta ja pravim sada. Pripremam, puno pečem kamena i to pripremam sve. Pravim nešto najveće na svijetu. A vi pogodite šta je to? Baš tako. A vidjet ćete na neki od narodnih klipova tačno šta je to. Pravim podlogu, samo ću da znači, postavim prvi sloj blokova i početi ću zemlju da bude ravna. Imam tu baš dosta planiram. Nisam iskreno merio, ali... ne znam da li će mi stati uopšte ovde. Pa vi sad zamislite šta je to. Znači, kad ne znam da li će da mi stane ovde. Na, odavde pa do sela. Iskreno se nadam, ali... vidjet ćemo. We'll be right back.
Jesi spojila? Jeste. Very nice. I ja tu mogu kao između napravim neku kao ljuljašku, ono. Znate na šta mislim? Ako budem znala to da uradim, jako to opušte izvodljivo. Čekaj. Nice. Čekaj. Još malo kao da dodamo. Volume na mišću. Ah, ne bi dobro znao. Može, ajde. Da ide kao na dva sprata. A, nice, i onda mogu da spojim ovde drva. I da dam još puno lišća, jer jedino to mi ima smisla kao mesto za kućicu. I krećem. Znači, toliko ću puta pasti da to nije humano. Znači, nisam ni krenula, već sam pala 3 puta. Čekaj, crknem. Ovako izgleda sada, iskreno izgleda dobro, ne vidi se toliko da je kao kućica. Idemo sada da stavimo drugu stranu, evo ovako dan, da, tva. Ula, bože, ja kako ne zapričiti. Dan ovako izgleda, ej, iskreno mnogo mi se sviđa. Izgleda toliko izveštačeno, ne znam, više izgleda kao da je i drvačno. Ovo tu stranu izvešim, i ovako se izmijem, a slatko. Malo, dobro. Evo ga. Nice, sviđa mi se. Ovo ćemo odneti unutra. U kućicu. Op, čekaj. Da vidim sad kako će da izgleda. Za sada. Wow. Da se bare malo ono utopi. Pa dobro, čekaj. Bože moj, nema veze. Opa, nestade mi vrata. Što najgore, utopila su se od prilike. Oh my god! Kako mi sviđa! Stavit ću ovako dve baklje. Naravno sam opet pala dole, znači nema veze. Znači, ljudi moji, za sada izgleda ovako. Ne primetio se toliko spolja da je baš kućica unutra. I jako mi sviđa ispuno, baš mi se sviđa kako je ispalo ovako od prilike. I ima to još dosta da se radi. Ali to će se vidjeti u sljedećoj epizodi. Zato što je došao kraj. Rastajemo se. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj epizod. Mi se vidimo u sljedećoj. Ćao. Ćao. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.